Nasilje u porodici, nažalost, u našoj zemlji je uvek aktuelna tema i svedoci smo da je od početka godine zaista crna statistika kako u našim medijima, to možemo da ispratimo, tako možda i u nekom našem okruženju. Dakle, nasilje nad ženama je uvek aktuelna tema. Sa nama je šef deska dnevnog lista Blic, Ljiljana Knežević. Dobro jutro, Ljiljana, dobrodošli. Dobro jutro. Vi ste upravo odlučili da pokrenete jednu akciju, govorimo o Blicu kao izdavaču, koja ima za cilj zapravo da pomogne da se stvari promene u ovom smislu. Dakle, postoji zvanični hashtag i analiza kompletnog stanja i nešto što će Blic konkretno uraditi. Pa hajde da ovog jutra popričamo o tome. Šta su tri najvažnija faktora da probamo da smanjimo pre svega nasilje nad ženama i da mu, što kažu, stanemo na put? Da, Blic je pokrenuo akciju Stop nasilju, zaustavimo ubijanje žena, naročito posle ovog zločina u Martonošu. Mi ništa nešto novo nismo otkrili. Jednostavno smo, istražujući i pišući o ovim zločinima, naišli na podatak da u Somboru postoji takva organizacija službi koja jako pomaže žrtvama nasilja u porodici. Jednostavno, tamo su policija, socijalna služba i tužilaštvo 24 sata dostupna žrtvama nasilja. Osim toga, oni su tako uvezani da svi podaci koji su dostupni policiji odmah budu dostupni i tužilaštvu i socijalnoj službi. To je rezultiralo tome da je u Somboru 4000 prijava za 12 godina koliko tako funkcioniše to u toj opštini, za 12.000 prijava bilo, ali ni jedan, 4.000 prijava, a ni jedan smrtni ishod, što znači da funkcioniše. Sad, ajte to što funkcioniše da primenimo u ostalim opštinama u kojima to očigledno ne radi. To sam upravo da vas pitam, da li je to jedini usamljeni primer i zašto druge opštine funkcionišu na taj način? Koliko smo mi istraživali, postoji još u nekim opštinama volja da se to uradi, ali to nije zaživalo. Jedino gde znamo da je to u Somboru i zato smo mi potražili pomoć i dobili od potpredsednice vlade Zorane Mihajlović, koja je ujedno i predsjednik odbora za rodnu ravnopravnost. Zatim dobili smo pomoć od Ministarstva pravde, od Ministarstva policije, dobili smo pomoć od državnog tužioca Zagorke Dolovac. Tako da mislim i nadam se da će ta akcija uspeti. Mi smo tu da kritikujemo i da uvek poguramo državne institucije da to sprovedu i u delo. Recimo, kako će se Blic konkretno uključiti? Ja sam razumio da ćete pomoći u formiranju tih centara, dakle telefona na koji će moći da se prijavi nasilje i sve u vezi s njim. Ono što u Somboru još funkcioniše i SOS telefon koji je 24 sata dostupan žrtvama nasilja. To isto bi trebalo da se oformi i u drugim opštinama. Mi bismo, naravno, opremili kancelariju, te kancelarije obezbedili besplatnu liniju, obezbedili telefonske uređaje i na taj način pomogli, naravno uz edukaciju, što Blic radi iz dana u dan od kako se desio Martonoš. Moram da kažem da je edukacija vrlo bitna jer mi moramo da probudimo građane koji su u ovakvom vremenu kakvom živimo uvek pre svega okrenuti sebi i svojim problemima, ali dajte da ne zatvaramo oči pred tuđim problemima, jer to sve se dešava ovde oko nas. I mislim da nije dobro. Združenom akcijom se može uopšte raširiti sve o tome. A da vas pitam samo nešto, osim podrške vlasti, pomenuli ste dakle da je potpredsednica vlade Zorana Mihajlović i da imate podršku i druga dva ministarstva. Kako drugi koji bi želi da pomognu mogu da se uključe? Ja mislim da pre svega mogu da pomognu maternalnom listu kao i mi, a pre svega širenjem svesti o tome da porodično nasilje treba prijaviti. Da to nije lična stvar neke porodice, nego je to problem koji mi moramo nekako da rešimo. Ne možemo da okrećemo glavu, da zatvaramo oči ako se nešto dešava u komšiluku pored nas.
Da li očekujete, izvinjam se, pošto je upravo to osetljiva stvar. Mi imamo još jako malo vremena, ali sam htio nekako za kraj. Da li će nam pomoći možda društvene mreže u tome? Dakle, nekad neko neće nešto da prijavi ili kao pusti, to će komšija ili ovako će onako, neću da se zameram. Takve stvari se dešavaju, nažalost. Da li će društvene mreže, da li očekujete da pomognu i da li ste napravili neki zvaničan hashtag? Naravno, mi jesmo napravili zvaničan na sajtu Blic online i mislim da će to jako pomoći jer su društvene mreže sada veoma značajan segment našeg društva i uglavnom se mnogo toga dešava na društvenim mrežama i uglavnom je to nešto što pokreće dalje i zavrti taj točak koji nastavlja kasnije da se vrti. Da, i olakšat ću u stvari prijavu tih nekih slučajeva, možda da to bude na neki način drugačije, anonimno. Zvanični hashtag je inače zaštitimo žene. Pa pogledajte na društvenim kanalima, dakle ukucajte hashtag zaštitimo žene i vidite šta se dešava i pogledajte kako možete da se uključite u akciju. Najbitnije je da pokrenemo i policiju i tužilaštvo i socijalne službe. Nemojte da se desi da, kao što je bio slučaj otkriven posle zločina u Martonošu, da je žena prijavljivala svog bivšeg muža za nasilje i niko nije reagovao. Prijavljivala ga je policiji, policija nije reagovala jer je on bivši policajac. Sve njegove pretnje ona je snimila, fotokopirala, podnela tužbu, tužila što nije reagovalo. Socijalna služba nije reagovala. Na kraju on 8. maja pokušao da zgazi autom. Opet niko nije reagovao. Tek nakon zločina u Martonošu setili su se toga i kada je vrh policije u toj opštini smenjen, setili su se tog slučaja i onda su ga uhapsili. Mislim da to ne treba da se ponovi i da treba uvek na vreme reagovati. Hvala vam na ovom gostovanju. Došli smo na sam kraj emisije. Nadam se da će uspeti ova akcija i da ćemo raditi na opsežnoj promjeni mentaliteta. Hvala vama.